predlaže se uvođenje društveno korisnog rada za učenike koji vrše vršnjačko nasilje. Tim povodom naši gosti u studiju Branka Tišma, školski psiholog, i Maja Jovanović, predsjednica NAOS-a. Dobro jutro. Prvo pitanje s kojim bi započela, to jest otvorila ovu temu, kako bi uvođenje društveno korisnog rada kao kazne bilo za vršnjačko nasilje uticalo na učenike i njihova ponašanja, odnosno njihovo ponašanje? Pre svega moramo da stavimo jedan akcent i apostrof da to ne možemo karakterisati kao klasičnu kaznu. Jer sama reč kazna u glavama dece stvara jako loš efekat i vodi ih u nekom pravcu gde se oni osjećaju manje vrednim, bespotrebni, bit će ih sramota. Ovo je više varijanta vaspitnog, korisnog društvenog rada. U kojoj fazi to govorimo? Recimo, ako imate đaka koji šutira kantu, baca otpadke po školi i to traje jako dugo, apsolutno je razumljivo da će taj isti đak i učenik jedan određeni period, ne slažem se da to bude do kraja obrazovanja, da prosto postoji neka relacija 2, 3, 4 nedelje, biti zadužen da sakuplja otpadni materijal po školi, da vodi računa o kantama i samim tim će vidjeti da sam proces toga nečega što je on radio do sada ima za shodno da vidi kako funkcioniš i da to uopšte nije lako da neko za vama skuplja nešto. Kad je u pitanju vršnjačko nasilje i nasilje nad decom koje se dešava u školama i koga imamo sve više, apsolutno je koristan taj neki vaspitno društveni korisni rad koji se može usmeriti ka humanitarnom, da kažemo, delu koji obavlja škola. Pre svega jer dete koje je spremno i koje vrši nasilje na svojim drugarima i koji generalno zaista ima taj agresivni metod u sebi, nema empatiju. I kroz neki humanitarno-društveni korisni rad može se raditi na tome da dobije tu neku empatiju, saosećanje, pa čak i posetama deci koja su ugrožena, prikupljanjem pribora za takvu decu, porodica, pomaganje starijima ili učestvovanje u aktivnostima škole koji zaista doprinose u tom nekom, da kažemo, humanitarnom delu. I samim tim jedan okidač u cijelom tom procesu je pre svega stvaranje empatije, jer deca koja vrše nasilje, baš iz tog razloga moramo raditi na tome, nemaju u sebi dovoljno empatiju i saosećanja prema drugu, drugarici i prijateljima. Evo, Branka, za vas možda pitanje, da li možda taj društveno korisni rad može dovesti do nekih averzija, da tako kažem, kod dece, pogotovo zato što su ona u tom nekom uzrastu gde je njihovo i ponašanje i razmišljanje veoma onako škakljivo, da tako kažemo. Da li će oni to gledati na način da su kažnjeni? Kako će to reagovati na njih? Znate kako, već sam taj društveno koristan rad predviđa restituciju ponašanja, odnosno promenu ponašanja u pozitivnom pravcu. I suštinski i nije kazna, nego je jedna vaspitna mera, jedna od mogućih vaspitnih mera. Već godinama postoji pravilnik o društveno korisnom radu koji se primenjuje u školama i on je zapravo najosjetljiviji deo celog tog seta pravilnika koji se odnosi na vršnjačko nasilje i na nasilje u školama. I zapravo to je onaj deo koji je najteže prihvataju i roditelji i učenici, ali i nastavnicima, odnosno zaposlenima, teško pade, jer prvo teško je u ovim vremenima naći onu aktivnost koju roditelj i dete neće pretpostaviti da je podcenjivanje, unižavanje deteta pred vršnjacima ili pred grupom učenika koja su. Tako da tu je jako teško naći prvo tu vrstu aktivnosti koja će biti podobna za to. Drugo, trajanje. Znači, pravilnikom je predviđeno i koliko često i koliko dugo trebaju da traju te aktivnosti i neke od aktivnosti koje se daju. Drugo, roditelji dece koje su povređena nekim činom. Zapravo, ovaj deo rada, vaspitnog rada, doživljavaju kao nagradu za učenike koji su uradili nešto što je socijalno neprihvatljivo, jer nema kazne. Ja moram reći da paralelno sa društveno korisnim radom idu i druge procedure, na kraju kojih će onaj ko je počinio nešto biti i kažnjen adekvatno, pretpostavljam, prema predviđenim procedurama i onako kako je to predviđeno. A društveno koristan rad se primenjuje odmah čim nastane nešto. Onda trebamo da znamo da vrlo često deca koja su počinioci, kako ih nazivamo, su zapravo vrlo često bila prvo žrtve, pa su onda i krenule u nasilničko ponašanje, jer su ili nezadovoljno načinom rešavanja ili su predugo ćutali o tome, tako da nije prepoznato. Imate razne oblike nasilja gde nije odmah prepoznatljivo da se dešava. Tako da kad ono predugo traje i kad onaj ko je dugo vremena trpeo uradi nešto, prepoznamo jer je incident veoma vidljiv i veoma prepoznatljiv. Tako da o svemu tome oni koji vode računa i koji su uključeni u to trebaju da imaju svest i trebaju jasno da vode. I nije dovoljno samo uvesti te neke ili pravilnike ili procedure ili zakonske izmene, valja dobro informisati sve učesnike školskog života koji je cilj takvih vaspitnih mera, šta pored društveno korisnog rada ide i prosto da ne bude da su oni koji čine nešto što je neprihvatljivo nagrađeni korisnim radom, društveno korisnim radom. Kako bi zapravo trebao da izgleda taj društveno korisni rad? Da li bi to trebalo da bude, da kažemo, proporcionalno vrsti nasilja koju su ta deca vršila? Tako je predviđeno po pravilniku, tako da imate, zavisno od toga koji nivo nasilja je urađen i koliko često se dešava nasilje, imate i dužinu, imate kaznu koja ide i imate dužinu vaspitnih mera društveno korisnog rada i nivo koji će biti. Da li će to biti 2 puta sedmično po 15 minuta nekog uključivanja u održavanje ili uključivanje u proces, kao što je koleginica rekla, u proces tog otpada koji skupljamo, jer sve škole sad već imaju ono za papir, skupljanje papira, skupljanje metalnih onih flašica, plastičnih flašica i tako dalje. Uključivanje u sve te procedure kako se radi jeste jedan dobar put uključivanja dece u socijalni kontekst i socijalni, ali pre svega toga škole moraju da imaju jasna pravila ponašanja učenika i moraju svi biti podjednako uključeni i roditelji i nastavnici i učenici i upoznati sa svim tim pravilima i načinima kako se razrešavaju. Drugo, decu trebamo da upućujemo da se ne obraćaju i ne traže pomoć isključivo od roditelja. Nama se dešava po školama da je roditelj stigao u školu pre nego što je nastavnik izašao iz odelenja i pre nego što je bilo ko u školi uspeo da informiše da se nešto desilo. Znači, deca, roditelji moraju na neki način da grade to poverenje prema školi i prema instituciji koji da ćemo mi koji smo u školama preduzeti adekvatne mere koje su zakonski predviđene i koje moramo da poštujemo. A koji su najveći izazovi u implementaciji ovog predloga? Znate, ako pre svega ono što je jako važno da se kaže, ja zaista volim direktan nastup i direktno obraćanje i roditeljima i đacima i javnosti. Kada govorimo, moramo navesti deo vršnjačkog nasilja. Mislim, zaista možda ćemo suditi mnogi roditelji, ali agresivno dete dolazi iz agresivnog okruženja. To moramo da znamo. I to je jako važno i ne smemo savijati glavu ispred toga, zato što upravo ćemo kao rezultat imati posljedice prikrivanja vršnjačkog nasilja i prezaštićenosti dece koje su doveli do svega ovoga. Gospođa sagovornica što je navela jednu stvar jako važnu, da prvi su roditelji koji dođu zarad zaštite svoga deteta zbog loše ocene, zbog nečega, ali kada to isto dete napravi problem i zaista školu i okruženje tretira na jedan pogrešan način, potrebno je višednevno zvanje od strane nastavnika razrednog starešine ne bili oni došli na razgovor u školu. Ono što moramo da naglasimo i što je jako važno u celom ovom procesu vaspitno popravnog rada, kada je škola u pitanju, postoji jedan segment koji je jako važan. Ako vi kao roditelj dozvolite da vaše dete dođe u stadijum agresivnog ponašanja ka pojedincu, ka školi, ka okolini, ka okruženju i samim tim to traje duži vremenski period, škola u svom, da kažemo, delu osnovnog obrazovanja mora koristiti određene metode zarad popravke ponašanja deteta koje pokazuje određenu agresiju u svom funkcionisanju u tom, da kažemo, školskom delu gde se on nalazi svakodnevno. Deca su nam veći deo dana u školi nego kod kuće i to je jako važno kada mi implementiramo nešto što se tiče dečjeg obrazovanja, vaspitanja i da kažemo celog sistema gde jednu mladu osobu, jedno dete uvodi u jedan društveni sistem gde postoje pravila, vrednosti, kazne, mere, popravke, prepravke, to mora biti striktno u saradnju sa roditeljima i apsolutno verovati u procenu nastavnika jer imamo situacije gde se deca ponašaju drugačije u školi, a drugačije kod kuće. Da roditelj dovede u sumnju mogućnost da njegovo dete izaziva određene agresivne napade i određeno agresivno ponašanje. Kada govorimo o vaspitnom radu i društvenom radu u školi, postoje i segmenti gde se deca koja su u tom, da kažemo, procesu vaspitnog društvenog korisnog rada pomažu i nastavnicima, pomažu učiteljicama, spremaju određeno, da kažemo, materijal za decu i samim tim se približava kontakt i poverenje ka svom nastavnom kadru. Samim tim, mnoga deca koji imaju tu agresivni impuls u sebi doživljavaju nastavnike i učiteljice i učitelje kao, da kažemo, najveće neprijatelje. I sama ta saradnja koja će biti obostrana dovešće ih u jedan moment gde će oni vidjeti da su to dobri ljudi, da su to kvalitetni ljudi, da niko njima ne želi zlo, da njima naprotiv neko želi dobro, gde će moći da se nasmeju, gde će moći da porazgovaraju i samim tim se stvara jedna pozitivna klima u odnosu učenik-nastavnik. Čini se da će taj društveno korisni rad teže pasti roditeljima nego samo i deci. To je greška velika. Kakve su zapravo reakcije roditelja na to? Pa pre svega roditelji sami, i koleginica, gospođa Saglica će to bolje objasniti, upravo govorimo rezultat koji mi imamo u školi i koji nazivamo nasilje, je baš upravo projekcija prezaštićenosti dece od strane roditelja. I to je moment na koji se mora reagovati baš na ovakav jedan način, jer sve, da kažemo, vreme unazad je pokazalo da mi zaista imamo ekspanziju nasilja u školama, kako nad nastavnicima, učiteljima, profesorima, tako i nad školskim inventarom, na dvorištima, nad drugarima. I jedna, da kažemo, mera koja je potrebna, ne bi li se radilo kroz prevenciju u cilju suzbijanja, je baš upravo ova, da kažemo, mogućnost da kroz taj neki, da kažemo, vaspitni rad, društveno korisni rad, jer odbijam da izgovorim kazneni rad, jer to u glavama dece odjekuje jako negativno i u glavama roditelja, ali verujem da zarad dobrobit svoje dece, roditelji u ovom slučaju imaju jednu moralnu obavezu i jednu potrebu da pokažu dobru saradnju sa školom. Mi govorimo o obavezama, ali i odgovornostima. To pre svega. Jer i nastavnik, i učitelj, i stručni saradnik, i direktor imaju određene odgovornosti prema svakom učeniku sa kojim je u kontaktu i koji jeste u školi. Ali isto tako i dete u skladu sa svojim uzrastom ima određene odgovornosti i prema sebi, i prema svojim vršnjacima, prema odraslima sa kojima je u kontaktu i u nekakvom odnosu, ali i roditelj isto tako. Tako da mi moramo da govorimo i o odgovornostima. Nije odgovornost jedino nastavnička i jedino onih koji su zaposleni u školi. Odgovornost je zajednička i negde ako smo oštri i ako osuđujemo jedno ponašanje tuđeg deteta, onda moramo da u istu okvir da stavimo i svoje dete. Jer vrlo često roditelji kad njegovo dete uradi nešto kažu pa samo je to su dečije igrice, to su odrašće, to je prolazno. Jeste prolazno samo u kontekstu kada svi nešto činimo da to bude prolazno, da se to ne zadrži kao struktura ponašanja trajnog i da prolazi dalje kao takvo. Znači svaki roditelj ima potrebu da zaštiti svoje dete. Kad štitimo dete, moramo da razmišljamo o tome šta je razvojno zapravo. Da li ga zaštititi trenutno od kazne, zato što je uradio nešto što je neprihvatljivo, ili ga naučiti kako se ponaša u takvim situacijama i kakve izbore ima i kako da se ponaša prema sebi i prema vršnjacima. Ja sam uvek za ovaj drugi izbor koji je razvojni. Zaštititi od trenutne kazne koja je prolaznog karaktera i koja faktički ne ostaje zabeležena ukoliko se ne ponavlja, ako ne pređe u neki veći nivo zlostavljanja ili već nasilja, ne ostavlja nikakve tragove i nikakve posljedice, osim učenja da tako ne trebamo da se ponašamo. Kako uskladiti zapravo taj društveno korisni rad i edukaciju i taj možda osjećaj dečiji da su loši, da tako kažem, Oni se, pretpostavljam, tako osjećaju u tom trenutku. Znate kako, dugo sam radila sa decom i deca vrlo često znaju da kažu nisam ja loš, nego drugi ne vole ono što ja radim. Tako da je... To je ključ. To je ključ. Naučiti ih da ono što drugi ne vole ne mora da znači ni da su oni loši, ali da treba nešto menjati u tome. Deca su nam najmanje kriva, pre svega. Deca nama veruju, u principu. Deca su nam najmanje kriva i iz iskustva govorim i kroz saradnju sa prvim roditeljima, školama, sa decom. Mi imamo jako inteligentnu decu. Decu koja zaista zavređuju su našu pažnju, ali sa druge strane, mi kao roditelji moramo da budemo potpuno svesni da smo mi ti koji iscrtavaju njihov put, da smo mi ti koji, da kažemo, na jedan određeni način prave smernicu njihovog života i naša je odgovornost kao roditelja da to bude jedan pravi put, a ne pogrešan. Jer deca zaista u svojim nezrelim godinama i u svojim glavama, pogotovo deca nižih kalendarskih godina, nisu uvek u mogućnosti da razvoje da li je to što rade jako loše ili pak je manje loše ili će to tek tako proći, razumete? Zaista mora da postoji jedan proces koji će ih usmeriti. Prost primjer, ako ja udarim tebe, da li bi ti, kako bi se ja osjećala ako ti udariš mene? Znači, prosto mora da postoji ta paralela gdje bi oni tačno mogli da sami imaju uvid u to da ono što oni rade nekome ne bi voljeli da neko uradi njima. I zaista ta jedna faza odrastanja dece, mi smo u jako teškoj situaciji sada jer su deca pod velikim uticajem društvenih mreža, određenih aktivnosti koje im dolaze sa različitih strana, takozvanih izazova i u velikoj meri kada jedan, da kažemo, gabarit društveni podržava tako neke negativne pojave koje nam dolaze putem društvenih mreža i sam proces ulaska druge dobre dece u to je očekivan jer hajde da probamo, hajde da vidimo. I baš zarad toga moramo uvesti neke normative i moramo uvesti jednu granicu i naučiti decu da lepo ponašanje nije sramotno. Recite mi, sad, eto, spominjali smo koliko je veliki uticaj i samih roditelja, koliko deca zapravo nisu kriva, onda bi najbolje po meni bilo da se spojite društveno korisni rad, da i roditelji učestvuju zajedno sa decom, da se tako približi. Jako je važno zapravo taj razvoj roditeljstva, kako ide i kako ide prihvatanje tih uloga roditelja sa promenom uzrasta dece. Kad je dete malo, imamo potrebu, imamo i zadatak da ga zaštitimo i fizički, i mentalno, i na razne načine. Međutim, kako dete odrasta, sve je spremnije da prihvata različite odgovornosti, da razume različite zahteve, da prepozna granice i deca odlično, već kod upisa i u vrtiću, znaju što je dobro, što je loše. Samo ih valja usmeravati na jedan dobar način i uključivati ih u različite aktivnosti da uče kako da dele, da uče kako da daju, kako da primaju i kako da budu kažnjeni ili nagrađeni, a da to bude deo procesa, prolaznog procesa. Proces je uvek nešto što traje, ali i kazna je prolaznog karaktera, kao što i nagrada. Nagradimo dete za nešto što je dobro uradilo, ali neće to trajno ostati ako uradi nešto loše. Mislim, tako da negde moramo da pratimo dečiji razvoj, treba razvijati i društvene mreže štetno deluju na decu, da, ali isto tako i na razvoj roditeljstva. Nekako nema podrške. Za sve se krive društvene mreže, čini mi se danas, ali i roditelji se ne trude dovoljno da vas pide. Pazite, ali društvene mreže obuhvataju ogroman deo naših života. Ajte, moja drugarica je pravila istraživanje gde je pokazalo da od onog slobodnog vremena koje deca imaju, 80% provode na društvenim mrežama. To je jako puno. Potrebno su druge aktivnosti. Ali isto istraživanje je pokazalo da i odrasli isto toliko svog slobodnog vremena provode na društvenim mrežama, samo su to druge mreže. Znači, ajmo da se oslobodimo, ajmo da budemo u direktnom kontaktu, neka zajednička aktivnost, zajednička šetnja, bilo šta zajedno što uradimo za detetom u toku dana je od neprocenjivog značaja. Ja moram samo da se nadovežem na gospođu sagovornicu. Prost primjer, jedno istraživanje koje možete samostalno kao inicijativu sprovesti, krenite gradom. Vidjet ćete ogroman broj roditelja sa malim bebama, sa malom decom, sa decom u kafićima, gde su telefoni kod dece u rukama, a oni piju kafu. Ja podržavam izlazak iz kuće i društvenu aktivnost, eto, zarad nekog hedonizma ili svega toga, ali prođete pored sportskih igrališta, jako mali broj roditelja sa decom koji igraju košarku, fudbal, ćete vidjeti. Ima još jedna igra, igromnost se gube polako. Dečija igra koja je osnovni izvor učenja, saznavanja, ovladavanja različitim sposobnostima i fizičkim, i psihičkim, i socijalnim, i emotivnim. Kad upisa deca, sad kad pitate roditelje čime voli da se igra vaše dete, nabrajam sportove. Pre 10 godina su nabrajali neke igračke, neke predmete ili neke igre koje su uglavnom bile socijalnog karaktera. Na tom uzrastu igre uloga, socijalne igre, igre razmene. To se polako gubi. Te su nam igre neophodne i moramo ih nekako, bar u institucionalnim uslovima, vraćati i učiti decu kako da se igra. Jer samo učenje i školskog gradiva i granica socijalnog života i usvajanje svega onoga što nam čini život najbolje igra ide kroz te igravne aktivnosti, kroz igru koja budi i radoznalost, ali nas i uči različitim pravilima. Igra, pažnja i vaspitanje dece, mislim da je najvažnije svakako da ne bi ni dolazilo do društveno korisnog rada. Ako se slažete sa mnom, svakako, Branka, Majo, hvala vam puno što ste bili ovoga jutra naši gosti u jutarnjem programu. Ovo je tema o kojoj bismo mogli satima da razgovaramo. Ali je potrebna tema našem društvu, jer su uplašeni roditelji i deca. I nastavnici. Ali i škola mora sprovesti određene metode da bi prosto zaštitila i svoje radnike i decu. Tako je, i poverenje koje zavređuje i koje, nažalost, nepravedno umanjeno. Slažem se sa vama. Hvala vam još jednom. Mi ćemo se, verujem, već u narednim danima razgovarati na ovu ili sličnu temu.